Ivan, pretpostavljam, zna da ja dolazim. Pa ne baš. Anja otišla, poću da prepakujem ovaj Nemanjin ormar. Možda ti zatreba prostora ako neko bane. Ma ko će da bane? E, Anja! Prestani više da me zoveš, šta hoćeš od mene! Najgledanija domaća serija Tajne Vinove loze. Večeras u 21:05 na Prvom.